se radi ASMR koji opušta, a ne kao ostali youtuberi sa preglasnim mikrofonima i neopuštajućim zvucima. Pravi profesionalac u ASMR videima jedno veliko bravo. Hvala, postideh se. Emanuela Ema, svako večer gledam tvoj video kako bi se uspavali, uvek mi je uključen autoplay. Sinoć mi krenuo muđen video kad je Ćale polomio sto, odsekla sam se od života. Ne znam tačno, nisam
A sad odoh da uživam kraj radne nedelje, idem na zasluženo piće.